Kako se postaje pobednik? Moraš da imaš dobru ideju, da veruješ u nju i daš zadnji atom snage da to radi. Da. Tajni recept. Tajni recept. Nema neko tajno recepta, mislim, vrlo je jednostavno. Ako je kampanja ima dobre rezultate, to je to. Mislim, to je kampanja koja onda treba da se prijavi na EFI. Taj naziv, najvažniji poziv u životu, je nešto što si, kako kaže, zvuči dramatično, a onda se ispostavlja da je u stvari jedna velika istina, jer ti ljudi taj poziv čekaju, spavaju s telefonom, ne idu na neki daleki put, nikad ne znaju kad će da dobiju poziv, a neki, čak i ne dobiju. Pa je taj slogan izvučen iz tog čekanja, da kažemo i agonije, koja se dešava tim ljudima čekajući organe. Da, mi smo na početku se i onda još odmah kad je krenula ta kampanja povezali sa udruženjima pacijenata i u stvari su dobili insight od njih direktno šta je potrebno i šta je ono što njih najviše muči, da njima praktično život na čekanju i neki taj poziv dočekaju, neki ga nažalost nikada ne dočekaju. To je negde i motiv bio glavni da se uključimo u tu priču i da radimo zajedno na povećanju svesti o donorstvu kao najhumanijem činu koji neko može da napravi. Kako vidimo proces EFI-a, pa evo, mislim, lično iskustvo je pakleno. Slao sam kampanje samo po ovim kreativnim festivalima. To je pesma naspram ovoga. Ima toliko stvari da se, ti znaš bolje, mislim, koliko stvari treba se i dokaže. Mislim, ja sam to na kraju nekako i popunjavao i svađao se sa ekranom, formularom i tako dalje. Tako da, mnogo je teže, mnogo je. Mislim, verovatno... Zahtevno je, ali vredi. Mislim, negde smo naslučivali da imamo kampanju koja može da imamo uopšte projekat i ideju koja može da osvoji EFI. Od trenutka kad smo krenuli s ovom kampanjom pre 10 godina do danas, šta se promenilo? Povećao se broj donora i transplantacija, što je glavni signal. Dobili smo rezultate nekakvog istraživanja koje je reklo da preko, 80% ljudi prihvata ideju donorstva. Negativni komentari na mrežama u odnosu na početak kad se počelo sa kampanjom su se drastično smanjili. Mogli smo mi i ranije da šaljamo. Mogli smo, realno smo mogli. Jeste. Ali sad smo prvi put pa zlato. Pa eto vidiš. Žarko. Žarko. Pa ne, ovo je, mislim, davno preraslo odnos klijenta agencije i da to postoji neko potpuno poverenje i razumevanje izvan uopšte tog odnosa klijent i agencija, pogotovo što nije ni tako često da mi pođemo za autorom ideje, jer ovaj čovjek je jedan super talentovan lik koji, pa kad jeste, super talentovani lik koji svaki put nadmaši samog sebe u izvedbi, u ideji, u kreativnosti, a da to bude tako nekako jednostavno i efektivno i mislim da je to ključ. Kaže, prvi brief je bio pre 10 godina, posle toga samo poziv, kažemo, treba da radimo kampanju i to je sve. Radimo i ove godine. Eto. Mi smo sve poslali na vreme. Šalter desno ovde za to. I mnogo neprospavane noći. Neke samo onako kao bleja, onako u sve to, pa onda kao svađanje sa formularom, pa onda kao kreće sad, ja ne znam, kad nešto u poslednji čas pošaljem, nekako uvijek dobijem nagradu. Tako da je to sad bilo nešto kao 5 do 12. Tako da, ajde, mislim, savjet, kao bolje onda početi na vreme preko dana. Ali vredi, vredi. Poenta je da vredi. To je važno. Kod EFI je brutalno to što? Strategija, rezultati, sve se gleda, sve se meri. Mora kampanja da radi, sve ostalo mu dođe ulepšavanje. Da, i da se vratim na to je popunjavanje formulara isto. To je brutalno, to je čist sadizam. Ajde, Žare, udri, kako smo se osjećali kad si ti kliknuo dugme submit? Nije bilo onog osjećaja kao, to je kao, sad idemo. Je bilo, kako kažem, odmah nekih naknadnih koraka u smislu ispravi video, štampaj formular, potpiši ga, skeniraj, vrati. Onda vidiš da si neku grešku napravio, što možeš da plačeš, jeli? Postoji ta mogućnost ispravke, misliš što ja mislim da svako na kraju mora da iskoristi tu mogućnost ispravke, prosto je nemoguće bez toga, s obzirom koliko to sve temeljito mora da se popuni. Mi u kući strepimo, da li će Žare da pošalje, da li će Žare klikne submit. Život promenio.
Znači, u ovom svetu i ovde kod nas se rad, uspeh, zalaganje ne priznaje generalno. Činjenica da smo mi posvećeni bili ovome svih ovih 10 godina i da je to neko, i to ne bilo ko, video i prepoznao taj trud i nagradio nas, je, ne mogu kažem, pobeda, ali jeste priznanje našeg rada i sve te energije svih tih ljudi koji su uključeni u ceo proces, a to nije mali broj ljudi koji rade na tome sve ovo vreme i nastavljaju da rade i mi ne možemo da stanemo dok ne nestanu liste čekanja. Poenta je stvarno kad imate dobru ideju da morate verujete u nju, da imate super saradnike i da se stvarno upustite u to. Na kraju krajeva, ok, jeste zahtevan proces, ali vredi i kad znate da će neko to gleda s druge strane i da nagradi ne samo vašu kreativnost, nego i rezultate te kampanje, onda perej. I da ponovim još jednom, na vreme krenite. I na vreme, da. I na vreme. I na vreme. Agencija na vreme da krene.